što su objavili ovu sjajnu knjigu, strogo poverljive priče iz glave, Borisa Starešine. Svih vas ovo veče bude održano. Čuli ste muzička podrška, momci iz sastava. Odlično, već niste videli do sada i to obećavam na početku. Smeju se sagovornice, gošće i domaćin. Ništa se nismo dogovarali. Improvizovat će i o Borisovi knjizi, ali i o svom stvaralaštvu. Čujem da će tu biti nekog čitanja.